O, dobro jutro, dobri ljudi, kad vidite ovako maskirno nešto na meni, to je radna uniforma, znači da idem nešto da radim. A danas idem do mojih da pomognem Čaletu i Burazeru da ograde jedan deo, da pobiju kočeve neke, da ograde deo na jednoj nizbrdici gdje ćemo pustimo ovce. Pošto tu kosimo stalno, a kosina je i onda se izlomimo, mislim kosimo, kose oni, ja ne kosim. Od kad sam par puta zajebo koleno, više sam odustao od tih kosina tu. Tako da ne bi oni kosili to non stop leti i da se zajebavaju trimerom, treba da ogradimo to i onda ćemo da pustimo ovce tu. Tako da prošle godine smo imali 10 ovaca, sad smo to prebacili kod Andrinog tasta, pa ćemo opet sada nabavimo nekih 10-15 ovaca da ima preko leta i onda će da budu to ograđene. Eto, idem da im pomognem to, čekam Duleta, idemo malo se zezamo tamo da to završimo dok ne krene kiša posle. Inače, ovako krš zvuk je zato što je crko mikrofon, pa sam sad snimam na mikrofon od kamere integrisanom, ali idemo da nabavimo kablić sa onaj zajebo 3,5 mm, idemo da uzmemo to, da probamo da rešimo, možda će raditi. Evo ga Dule. Brat krmeljiv, usto sad. Ajde, Dule! Viva la Mexico! Plata o plomo, a? Ajde. Si, si. Završavamo šemu neku. Da, neke naše šeme. Liči malo na Lerdija. Kakve su ovo kombinacije, šta je ovo, ljudi moji? Opa, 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 opa! Opa! Brate, preuzeo sam paket, brate, nadam se da nas niko nije vidio. Daj, brate, probamo taj zvučak. Ajde. Evo, ovo je sad ćemo probamo kablić da radimo, da li je bolje. Postoji jedan kroz jedan konektor. Pa šta da mu radimo? Nema to. Ništa, kupino. Pa, brate, servis, DSLR, Draško, tamo, Banjica i to, i to ti to. Nije to, to je popravka 15-20 eura, ali... Sad rade oba, brate. Nemoj da pipaš ništa, pa ćemo da rešim. Neću pipam ništa. Snima, da. Jaj, sad smo kao nešto napravili, snima. Izgleda da smo zajebali konektor na kameri. Možda kad smo po neki šurini snimali, pa kapiram da to možda se sredi, da se očisti. Ne bi baš da kupujem novu kameru. A, Dule. Pa, vrati, grot. Rešit ćemo to. No, dok ne rešimo, Dule nek nauči u premijeru da izbalansira zvuk. Očigledno ću morati. Moraš po svim da se me po čošku. To bi, da, rmpar ja. Da vidimo neke, čak sam se dajmo. Posled polako. Ne možete zapiti, ne zapiti, sada polako. E, to, samo slušaj. Snagu toga. Mešanin, jebate, sve me dimo u usta. Dule, nemoj me simaš, vete. Tužit ću te. Izvini. Pa, vete, platiš prvo prava. To će to, to je a, šef. Tako. Šef je zadužen za to. E, otišu vam desnič, čak tamo. A ja učim. Nogu. Čim je težak, znači da je dobro. Vol se penje tu, op, op. Završi smo najjebeni deo, čekaj da imamo, da li je u lini? Joki nije, vidi kako je lepo. Ne znam Dule gdje je došao. Brate, ja sve ovo radim i kući. A dobro, svalim se ja. Samo što nemam kuću ovako, brate. U strančini, a? Nemam stonks. Kako je ovo uređenje, kako se to zove, brate? Ne
Pejzaža, kvart deo. Pejzažna arhitektura. To, pejzažna arhitektura, to, to, to. Jebe, ti je lak. Ovaj poče živi. Šta je teško, da? Ne, nego se kaprati lak. Jebem ti se. A? Jebem ti je dizem, da? Opa. Op. Iš, iš, iš. E, jebem ti se s mamom. U piču. Ček. Ono ga co tam. Radi co radi. Hrabro srce, ono, pobije ovo, ovaj, kao, koče, koljeve, ono, za konje, znaš. Tam? Hoćeš da tam baču, stil, samo stavi stil. Vozen, ova igračka. To je Vukan. Vukan. Nemaš to bez benzina, nemaš to na struji. Uf. Završili smo. Gotovo. Dule, ja nisam doručko. Nisam ja. Sad ćemo. Šta ćemo da jedemo? Sad ćemo poručujemo nešto. Ima kod tebe onaj papirić. Nije. Idemo da vidimo taj kustano. Soft close, jesi vidio? Nećemo, rastavit ćemo kao gosti. A viš kako izgleda kad nema Google-ove, kad nema SIM karticu ubačenu, nisu Google-ove mape. Viš kako je ružno. A ovo mi je nešto drugačije. Jeftin je volan, pa pričao sam ja to. Pa sve je drugačije. Kod mene onaj gloss black, onaj da, kao plastika. Plastika i imaš onaj trimove, one alu. Da. I ovo je, brate, vi plastično. Pogledaj. Kao na onoj SQ sedmici. Pa dobro, ali ovo je skuplji auto od moje A7-ice. I ajde, bar su, ako gledaš, ista su klasa. Ili, mora da, ili viša klasa mora da bude od A7-ice. Ovo mi je lepo, ovo mi je sve... Pa dobro, to je trim, mogu se... Ovo je nerviraš te plastika. Eto, vidiš da, kod mene je to sve metalno. Naprimjer, evo, ovo mi je sve metalno. Znači, A7 ti je luksuzniji od ovog Q7. Jeste. Suštini. A, znam da kupim. Kako se para? Zašto ti pališ sa strane? Evo. Imaš to u sredini. U sredini, oko tog kruga, pa imaš u sredini gde pritisneš. Čekaj. Znaš? Jesam. O! Evo ti, još ovo podesiš. Vidi ti to. Kako imaš kucanje, kao istezanje. Istezanje, ajde. Gledam. A više intenzitet imaš na, na najjače. O, na najjače. Pa dobro, moj masaž, prijatno je ovo. Vraćam, evo ovde Virginia, znači ako ste iz Kraljeva i treba vam piće šta god, tu je Virginia. Gle retrovizor klik je, ko kamionski, ali dobro. Ovde je druga Virginia, znači ako vam treba dobro piće, jeftino piće u drugom mestu, tu je druga Virginia, to znate, tu kod crkve. Bukvalno sam rekao, evo je Tesla mrtva iz daljine. Onda sam bio pozvano, a ne, ovo je C5. Pa jeste li. E, vidiš, ono ja vozim, ovako, konja. Pam. Evo ga, taj per, kakav autić, uf. Ćao, brate. Johnny, brate, kaže, gleda od prvog vloga. Znači, od prvog vloga. Prvi, brate, prvi, brate. Svaka čast, brate. Pronađe tamo statistiku ako ima slobodno. Pa ne, znam, to možda se vidi. E, ali znaš šta sam ja vidio u statistici? Šta? Gledaju nas iz Azije. Ima neki burazir iz Azije koji nas gleda, znači prosek mu je 12 minuta watch time. Ne znam, 12 minuta mu je prosek watch time, tako da svaka čast za njega. Svaka čast, brate. Svaka čast, brate. Moram to da popravim, brate. A ti, Johnny, brat, pogledaš klip i prozivaš me tamo po komentarima, kažeš ovom Duletu sve najgore. Neću, neću. Si ljubomoran na moj papuče, priznaj. Kakav to moj? Zaslužili smo.
Dule, dobi pribor, dule. Sve za tebe, šefe. Hvala, brate. Hajde, prijatno ti bilo. Takođe. Možda si uželi se. Radili smo, brate. Evo, završili smo, ostavio sam Duleta, mora da radi Vuku klip, klopali smo, idem kući da odmaram, eto, dosta je bilo, sad je krenula i kiša, baš je neko glupo vreme. Ova kamera i problem sa zvukom, eto, moram to da rešim u ponedeljak, vidjet ću šta radi, kako radi, otiću do Beograda pa ću da ostavim kameru u servis, nadam se da će to moći da završi što pre, da kad budem išao na Kosovo da sve bude kako treba, a do tad ćemo možda koristiti Duletovu kameru, vidjet ćemo ovaj, šta je najbolja opcija, eto, baš me sad iznerviralo sve to što mislim da je do mikrofona, to jest do ovog kabla, ali nije. Izgleda do tog konektora na kameri da se nešto zeznulo, da li zbog kiše, zbog vode ili prosto zbog korišćenja, evo već godinu i nešto. Stalno je bio priključen mikrofon i koristilo se, pomeralo se, ali eto. Možda i ovaj zvuk, kad uključimo taj denoiser i malo sredimo u postprodukciji, možda i ovako bude okej, pa budemo to koristili, ali eto, volio bi da to popravimo. Malo me nervira sve to jer smo nabavili dobar objektiv i sve funkcioniše super. Nadam se da se kvalitet popravio drastično, ali kažem, sad me to nervira i malo sam se smorio što zvuk nije kako treba. Ali dobro, sve su to stvari koje rešavam u hodu i koje će biti bolje vremenom i Dule i ja guramo ovaj daily za sad kako treba, nadam se. To je to, ljudi. Pozdravljam vas, živi bili. I vidimo se u sutrašnjem vlogu. Ćao!